A gledaj, ovako je stvar. Da Plavac mali, ko Plavac mali, on je dođe u Zmiti. Jer on je napravljen mišanje, ovaj križanje Dobričića sa Šolte i Crljenka pri 150 godina. Ali Crljenak je prestao postojati u Jugoslaviji, u Hrvatskoj prije 100 godina. Jesu ga... I sad je prije 10 godina. Tako je, tako je. Prvo tome tribina, ne trebamo spominjati. E, ali on je otac od Plavca. Tako da za to nije li on sa Hvara, nego on je... Ja, da, ali Hvar je proizvodio poljoprivredna zavodna... Kako se mislim? Za Svirče. Kako? Je Svirče. Možda Svirče ili nešto Svirče. Tako. E, ali ovo je prva zavodnista, a vina je jedna za druga. Tako da je ovo priteka. Svirče i ja sam za Svirče, da bi zavodno napravio sve metalne stupove. Aaaa. Zato znam mi nulu direktor je sa 6 zavodnika.